Najlepše kad je najteže, a danas je bilo veoma teško. Jeste, težak teren, težak protivnik, odlično smo odigrali utakmicu. Štitam svim momcima, dali smo sve od sebe. Ovakvu utakmicu odlučuju prvenstvo. Ja se nadam da ćemo sad lepo da odmorimo, tek sutra ćemo budemo svjesni šta smo učinili. Nadam se da smo lideri posle ovog kola i da ćemo i da ostanemo posle utakmice u nedelju koja nas čekuje protiv Đerdapa. Za nemeće oni koji su osporavali. Baš tako. Ja, dali smo svi sve od sebe, prezadovoljan sam i čestitam stvarno momcima, stvarno ovako se osvaja prvenstvo. Bravo.